Dr. Carla. Fernando Ortiz. Dobro, gledaj, grbi sam dobio s malega na pet, ok? Nisu sam tri letro, pa... I peg je se napravio 14 tisuća. Kako on to peg ima? Zek, ja nisam sve. Ima kontu, tek on najviše. Ima on enchantment, kaj te nilaju i dva GVs. Jednom te kresno i to je to. Znijelo se za trinac. U tom potezu, ako nemaš, šta? Ajde. Prestani učit palitet na tim paši. Ja sam ima domule da ostaću na tri. Thank you.
Nisam više sajno damage, nego redoset kojim će prima damage. E, sad njima dam plus 2 plus 2, pa njemu dam 2, njemu dam 2, njemu dam 1. On umru, on je ubije njega. Prođe se 2 pa si na 6, paš. Pet peti. Prvo mu je umrio na dva malo, ga nije uspio uvjeti. Teoretski sam mogu ići sa kilak, imaš jedan dobro izme stajstva. Da, gle, razmišljam si ovo, ne znam koliko igra mogu u deku, znam da je krcet, tako su mi rekli. Da je loaded. Zovu se First Strike. First Strike zovu ti fanga možda. Znaš da sam pitao, isto bilo sve bilo. Što?
Može, na primjer, 6-0 lista odrastati, ako možete se nekako strahiti. Burac mi je na 5-0. Kaj je ta škola? Bilo je jedan od drama. Pa sam mu rekao sam. Rekao sam tako. Teoriju sam uvijela. Samo crveno, on drugo blako i ali da ne bi veća. Dobit ćeš sebat. Dobit ću šta? Dobit ću sve deklice na plaži. Dobri su i 3-2 titra. Da, ruči se vjerojatno 2 titra, moji ću počekavati. Zato nisam smio čekati. A mogu sam ići onaj potes, te 2 potes za 3, ali mi je bila strana drugog dubla i ubiju na kasu. Kao i 5-2 titra poleti, idem za dosta i mi ga ubiješ i napadneš me nazad. Ja sam njega pitao 2 puta i kod 1-1 sam ga pitao i kad je mali ga nisam ga pitao. I kada je rekao ne. To je jučer da će pitao. On mene, ja sam njega pitao. Može. Može. Kakav teč, da se dobro sjeća ove strane, škicniš mu head onak. Ne vidi se head, ali ja da ne znam što je ovo vrijeme, samo se ovo znam. Mislim, dobro je za šarpu. Pa ne bi bilo, pa ovo je znaš mi najgore na vodu, ili draft, prati prvi potez, Island, Ponder i ne za šal. Ne bi se prekao. Ne, ne ugodno. O, sa tunele, da vidimo. Le Beats. Dobro. Šta se znači, jesu ti za kasu? Thank you.
Ako čekate LS za manj tom problemu, paš... Hold to the grey! Šta se to točno kaže, sekundu? Kaže? Dobro, to ti ne treba. Mislim da te možda mogu prevariti da ti ovog gula ubijem, pa da onda moraš sekundu nešto. Mogu ja nešto presudim, čisto da uđem u kadar. Baci se, moraš tu glavu i njegovu radu. Ti 14-16, ne? Kako? 14, 5, on je 7, 14, 15. A, krivo sam izračunao, kakav majster? Dobro, ima jedan. Dobro, evo samo majte lipo, da. Loš majster. 7, to je 7 i ovih 1, to je 8 i tako. To je 8. Fino sam izračunao. Dobro. Da. A znam izračunat sam, gledam si ono, a kad ružno pišem. A dobro, mislim sad kad si vidio pa... Dobro, šta je ovdje zovno se, ne? Kaj da radim? A sve nakon što odigim. E da, moj to mislim. Da si na sedem. A... Ajde. Da, ma ne, zagrio sam nešto. Svaki put mi fali jedan, ono i krivo izračuna. Jebala me ova kava. Da, 3 minutavra se pokazala kada. Dobro, sam mogu laditi jaj.